Ćao ljudi svima, danas u podcastu imamo novog gosta, sa nama je Jovan. Ćao Jovane. Jovan je na programu bio 2018. i bio je u Denveru. Neka lokacija, jedna lokacija koja je dosta, da kažem, netipična, ne ide toliko puno ljudi tamo. Iz tog razloga sam sigurno da ćemo imati nešto zanimljivo da čujemo od Jovana. Tako da, okej, dobrodošao. Reci nam, kako je uopšte teklo te godine 2018. da ti čuješ za Work and Travel program i da se odluči da se prijaviš? Pa ovako, da kažemo pozitivnu priču, ja sam čuo za taj Work and Travel, mislim čim sam došao na ovaj sad na fakultet i meni se ta priča nije dopadala jer sam ja, koliko znao, to su priče ono, odu Srbi tamo, Srbi, Hrvati, Bosanci, Balkan, i tamo ono, sluša se naša muzika, mnogo se radi, svi se družimo da zaradimo pare, dođemo ovde i kupimo, ne znam, tipa na auto. Mm-hmm. Mislim, meni ta priča nije bila toliko interesna. Ali, znači, naravno. Međutim, jedno večer, ono, družili se i jedna drugarica mi ispričala priču koja mi ono totalno promeni razmišljenje. I možda ono kažeš malo pisati. Ona je rekla da je ona išla, ne znam ni koje mesto je bilo, radila jedan posao, družili se lepo, ono, imala vikend slobodan, putovali malo za vikend, na kraju sad na ospo trošila tamo, vratila se ovde i kao super iskustvo, kao tako, ne možeš to možeš raditi. Ja kažem, čekaj, kao, možeš kao s jednim poslom, kao, i ono kao da. Ja kao, preživiš s jednim poslom, kao da, preživiš, putuješ, sve radiš, kao ne treba ti dva posla. I sad, ne želim da kažem da ne plašim se rada, ali jednostavno da htio sam ta Amerika da bude neko uživanje. I ja sam ovo raspitan, dođem kod vas, ovde i mislim, dopalo mi se priča, prijavim se i baš prvog dana kad sam došao, mislim da je tu bila Nađa. Ona meni, pozdrav za Nađu. Pozdrav za Nađu. Ovaj, i ona meni ponudi istog dana posao. I ja se jako zbunio kako može, kao, ponudim posao u New Yorku. New York država, i ja odim kući malo pogledam. Sad, nezahvalno, ali meni se to ne dopadne, taj posao. I ja dođem i sad pitam, jel nije problem nešto drugo? Nikom, nije problem, evo nešto drugo. Posle par dana zove me Georgia. Našao neki drugi posao. Pa ono, izolovano stvarno, baš ono, u prvi jeste. Ja rekao, ajde pitam ja, da nije možda, mislim, nije mi toliko bitno da idem, ako odem, bar da odem negde lepo, ja odem kod vas, vi meni nađete Denver. I ja sam bio oduševljen, ono, prihvatim Denver, posle, ono, viziram da sve to prođe. I ja sam prijavio relativno kasno, mislim da je bio to možda kraj februara, tako nešto, ja sam već sredinom maja, tako bi se to uzeo i 20. maja ja otišao za Ameriku. Tako da, eto, iznenada, ja uopšte nisam planirao. Sveća se da prvi trenutak kad sam ja pomenuo razmišljanje za Ameriku, to je bio badnji dan kad sam ja kući bio. I ja rekao mojima kao možda bi kao išao za Ameriku da probam, mislim, ono, čisto. Čisto kao iskustvo. Jer sam shvatio da s jednim poslom možeš da lepo živiš, da obiđaš, da ti bude fino. Da, jasno. Zanimljivo je to što si spomenuo da jeste, nažalost, tokom ovih godina se stvorila većina te neke priče, jurimo za parama, radimo puno poslova i slično, ali je super što si uspio da dođeš i do te priče te devojke, da neko imao super iskustvo da radi jedan posao, da nešto skroz različito. Znači, Work and Travel program stvarno može da bude i posao i neki cilj, to je sredstvo ka nekom cilju, a može da bude i avantura i nešto što je totalno različito od svih ostalih priča. Ali interesantno je to da, baš taj prvi posao koji sam dobio u New Yorku, ja sam kasnije izračunao da sam ja u Denveru sa jednim poslom imao satnicu koja je obuhvatala dva posla u New Yorku. Tako da sam ja na kraju bio, mislim, financijski profitirao više s jednim poslom u Denveru, sa svim troškovima gde je skuplji život, nego u New Yorku na prvoj lokaciji. Naravno, ono, svako treba da se trudi i da svoj cilj ispoštiš sa šta želi, ali meni je ta avantura bila, da kažemo, primarna. Reci mi, da li si pre toga putovao tako neke dugačke letove preko okeanske ili generalno, ili ti to bio prvi put? Htio bi malo čujem više ako ti je to bio prvi put, kako je tekao let i sve ostalo. Preko okeanske jeste prvi put, ali putovao sam ranije. Tako da, da, inače sam se prijavio, mislim, bez nekog društva. Jasno, da. Vi ste me spojili s jednim momkom koji mi je ono, na kraju postao prijatelj za života. Sjećam se, podsjetim samo ime. Zoran. Zoran, da, evo, pozdrav za Zorana. Zorana, iskreno, bez laži, jedan od najboljih osoba koju sam upoznao u životu, ono, koju zna, znači, ono, iskren čovjek, baš ono, pravi čovjek. I prijavio sam se sam, mislim, nisam imao tu neko, kažem, problem oko putovanja aerodroma, to znao sam. Ono, ustali ujutru, roditelji me odvezli na aerodrom do Pariza, iz Pariza za Atlantu, iz Atlanta do Denvera.
Ali jeste čudno što je jako dug let. Jel se sjećaš koliko je prilike to bilo sati? Bilo ne znam, do 9 sati, tako nešto. Bilo. I to je znači priča tek od Pariza, od Pariza da. Do Atlante. E, da. E sad ja, mislim, ajde, anegdota. U Parizu upoznam jednu devojku koja je isto putala za Atlantu. Uh-huh. Iz Azerbejdžane. I sad hajde da nađemo taj let. I u avionu, mislim, ono mislim da je bio taj ono, najveći komercijalni avion, ono je A380, veda. I smesta oni mene, pošto ima ono kao tri sedišta, pa četiri, pa tri. Uh-huh. Smesta oni mene na sredini, kao fino sedište, i dođe ono, gospođe, kao, nije problem kao da te premestim, jedna porodica koja će kao zajedno da sede, kao, niče ako može. I oni jako kao, može neko bolje mesto, kao da oni mene premeste, sa leve strane dve jako starije žene, neke pake, a s desne strane beba. Ona je plakala, ova baba se nešto žalila, sva sreća ima ono, moram multimedija, film, muzika, tako sam stigao na Georgia i tačnije, da, na Atlanta i stigao u Denver, mislim, eto, mislim, nije toliko interesanta priča u sebi, ali ono, stigao sam u Denver i tu je bilo moje oduševljenje, zapravo kad sam stigao tek u Denver, ja sam stigao jako kasno, tipu jedan noću. I ja sam oduševio gradom kako to zapravo čisto. Kako to, mislim, lepo uređeno, čisto, ono, bukvalno zgrade kao kulise, sve je onako uređeno, fino. A reci mi, došao si u Denver kasno, ujutru, ono, kada si došao sebi i to, napravio si vjerojatno neki ritual kasnije kad si išao na posao. Šta je Denver za tebe, ono, zašto ti je ostavio toliko jak utisak i da li je Denver neki grad koji bi mogao eventualno vidiš sebe da živiš ceo život? Da, da, ja kažem Denver je idealan porodični grad, jer kad vi utorkom u 3 popodne prođete pored parka, park pun ljudi koji, ono, ne znam, sede, šetaju psa i oni igraju frisbee, utorkom popodne, kad to vidite, to je grad koji ono ispunjava moje uslove za porodični život. Ne želim da budem negde gde je tmurno, tmurno, onda za vikend kao negde nešto. Mislim, Denver je divan grad, to je toliko uređeno, toliko biciklističkih staza, toliko parkova, prirode, ta centralna zona, gde je peška zona, ta ulica, mislim, 16. ulica, to je ono puno, kažem, tih nekih malih radnica, dosta zanatskih. Mislim, Denver i sam Colorado je generalno tako orijentisan ka prirodi, ka hajkingu, ka tim sportskim aktivnostima, jer inače sam grad na 1600 metara nadmorske visine. Fun fact, to nisam ja znao. Da, da, mislim, to je baš kao jedna milja. Uh-huh. Tako da ima jedan stepenik na njihovoj zgradi na Capitolu. Sam stepenik je označen da je to tačno nadmorska visina od jedne milje. Tako da, ono, mislim, meni se dopada taj, da kažem tu reč, lifestyle u Denveru, gde su dosta, ono, ljudi orijentisani ka prirodi, grad je čist. Pomenuo si tako neke lokacije, park, Capitol, za neke ljude koji eventualno budu tamo otišli turistički ili možda budu radili, imaš neku preporuku šta obavezno da vide, nešto što si ti možda kasno otkrio ili nešto što u čemu si najviše uživao? Ovako, ja sam prvo živeo u jednom naselju koje je pored Denvera, mislim u sklopu Denvera, ali ono putuje se vozom i autobusom. I onda kasnije ja i Zora nađemo lokaciju u samom centru grada, gde smo živjeli u kompleksu apartmana koji je imao svoj lobby, bazen, saunu, igronicu, teretanu, koja je sve u sklopu cene življenja. To je bilo idealno, smo bili u samom centru grada. I onda sam ja tek shvatio da su tu pored svi ti muzeji koji su besplatni u Denveru, gde vi imate dane kada su besplatni obilasci sa vodičem, gde možete toliko da se ono interesantnih stvari nauči o njihovoj istoriji i grada i države. Tako da to je to, obilazak tih interesantnih muzeja i galerija. Mislim, to imaju čak jedan distrikt Reno, tako se zove, koji je umetnički, kažem, umetnički kvart. Uh-huh. Gde su uveče, kažem, žurke, ono, kafići, preko dana, festivali. I to su konstantno festivali. Mislim, bio je, ne znam, festival crtanja kredom po ulicama. Oni zatvore kvart gde dolaze umetnici, ali to nisu, kažem, nešto bez veze. Tu da, su profesionalni umetnici koji dolaze da slikaju i on to traje. Onda, ne znam, festival jedne hrane, festival druge hrane. Onda, kada je bio dan, čini se Puerto Rica, dan nezavisnosti njihov, onda njihov festival. Ja sam s njim oduševio, svakog dana ima nešto novo, što mislim da u manjim gradovima nije slučaj.
gde ovde vi ste u velikom gradu, stalno vam nešto novo donosi i jako prolazite kroz iste parkove, svake nedelje drugačije sadržaje. I to se mi je dopalo, jer to je taj sadržaj koji može se posjetiti. A druga stvar, ja sam malo kasnije posjetio pravoslavnu crkvu u Denveru. I onda sam shvatio kako je zapravo ta srpska zajednica tamo jaka. I kako su fini, odnosno mi je primijetili da sam nov u crkvi, pitali mi ko sam, posle ovaj, jutarnje liturgije sam se pridružio njima uz razgovor, kafu, tako se kada ima i naših državljana. To su ljudi koji zna tamo žive. Tamo žive i ovaj, onda su mi isto rekli neke stvari o gradu, inače ja sam tamo bio eto, s tim Zokijem, prijatelj Zaki, ovaj, ostalo nije bilo toliko naših ljudi, tako da s te strane engleskog jezika mi je dosta isto pomoglo da radim samo sa Amerikancima, bilo je to nešto i ljudi iz Južne Amerike, ali generalno engleski je ono zastupljen 95%. Da, baš sam maksimalno ga koristio. Da. Reci mi, da li ima nešto što si u Americi iskusio ili naučio što definitivno misliš da u Srbiji nikad ne bi video, iskusio ili naučio? Ljudi su spominjali svašta ono od skakanja, pa do branom, pa do nekih tipično američkih stvari, ono, ne znam, kick stand i tako nešto. Ili mi kažem ti nešto što si ti sad spomenuo, si, znači malo si, bio se okružen različitim kulturama, Puerto Rico ili šta već, pa da si nešto probao, hrana, piće, ples. U Srbiji to vidim da tek sad polako, mislim da sam u Beogradu ima, ali tada kad sam bio određenim danima, na nekim trgovima i parkovima, dolaze oni mali kamioni, kamiončići koji su zapravo food truck, gde pripremaju hranu, i vi na jednom delu možete da probate, ne znam, 20 različitih kuhinja sveta. Po pristupačnoj ceni. Gde su to cene ulična hrana, gde imate, ne znam, tajvansku, vijetnamsku, marokanska, meksička. A to se uopće za nekih $10 maksimalno možeš da... Za neke, da kažem, jeftine novce u poređenju koliko se zarađuje, vi probate, da kažem, egzotične stvari, što je meni bilo jako interesantno, jer ja sam uživo u njihovoj hrani i jako puta čujem da se ljudi žale na američku hranu. Ja nisam takav, ja razumijem da je naša hrana i naša kuhinja odlična i dobra i namirnica, ali to je drugo. Američka hrana koju sam ja tamo jeo, ja sam uživo, mislim, ono, jeste masna, jeste, mislim, kako god, ali to ništa nije, kažem, neukusno, to je zapravo jako ukusno. Jasno da znaš samo neki izbor tvoj, koji deo američke hrane ćeš uzeti i šta ćeš konzumirati. A recimo, znači nisi imao nikakvih problema što se tiče kilaže kada si se vratio, nisi nešto puno Ja sam se ugojio, pa par kilograma sam se ugojio, ja sam, mislim, ja sam dosta tamo te zarađene noce trošio na ta zadovoljstva hrane, na putovanje. Naprimjer, bio je jedan restoran blizu hotela gde sam radio, Cherry Cricket se zove, gde svakog meseca, a nekad i nedelj imaju neke, da kažem, side dishove, a svakog meseca oni imaju različite burgere, tako da svakog meseca kog sam bio, ja sam probao različite burgere, ali uporedo i drugi restorani imaju specijalitete mesa, tako da, kao što kažemo za parkove, vi svaki nedelj jedete na isto mesto, a vama serviraju različite sadržaje. Da, ne može biti dosadno. Ne može biti dosadno. Tako da... I šta ti ostavio, recimo neki burger koji ti ostavio kao totalni utisak, kao e, ovo bih jeo 7 dana u nedelji da mogu? Mislim, ono, bili su, ne znam, burgeri sa forokunom slajmom i pomfritom u ulju od tartufa, mislim, znaš. To je nešto što definitivno u Srbiji ne mogu da probaš tako. Tako, nešto i onda, ne znam, u svaki burger oni ti savjetuju koje pivo da piješ. Upare, taj neki. Kao low, mislim, nije low budget, ali kao nije vino i sir, a ovo je sad kao burgeri i piva. Ali to je, evo, na primjer, šta ja volim da, kako da poredim stvari. Ja ne pričam u dolarima, nego pričam u satima. Konkretno, ja sam radio jedan posao, 8 sati dnevno, 5 dana u nedelji, znači ono kao u Srbiji što se radi 40 sati, i ja upoređujem, za 1 sat rada ja kupim taj burger i pivo. Pa vi vidite u Srbiji da li za 1 sat rada može da se kupi, da kažem, ručak ili obrok ili nešto. Znači, ja sam gledao kroz tu prizmu, kroz prizmu radnih sati. Koliko ja radim, koliko meni treba. Koliko sam radio da bi ja za vikend otišao u obližnji grad da uzmem hotel,
Naravno, bilo je pogodno se šalje u hotelu, pa sam imao one kartice poput za druge hotele. Samo, izvim, poslednjim samo u hotel, čak su ti sadaju Hilton, ovi Hyatt? Nije, to je bio Marriott. Marriott, Marriott. Okay. Pošto, mislim, Marriott kao lanac ima 30 brendova. Ovo je jedan od njihovi, da kažem, viših brendova, taj JW Marriott. Ove, inače, hotel u delu Denvera, koji važi za, da kažem, elitnih delova, gde su, da kažem, ti malo interesantnije radnje, u tim turn centrima, ovaj, hoteli i same kuće su, mislim, ono, ja sam ovaj, kupio biciklu pa sam išao od posla. Jer sam ja živio u centru, a hotel, na primjer, nije u samom jezgru grada, nego u tom naselju koje je, da kažem, na nekih 15 minuta biciklu. Ali nije po to naselja prolazite pored potoka, pored jedne reke, koja je ono, biciklistička staza jako lepo uređena, da nekad sam išao biciklu, nekad peške. I onda u samom ono, putu ono, gledaš kuće kako su, ono, kako ljudi žive. Mislim, to je ono... Izvini sam, prekinuo sam te, ovaj, rekao si, to mislim da je zanimljivo da čuju studenti, zato što si radio u jednom hotelu kada si putovao u druge lokacije, imao si popuste u, verovatno, hotelima koji su, objasnila malo više, sto hoteli koji su bili povezani sa Marriottom ili... Jesu, znači ja kad sam došao u Marriott, to je, ja sam oduševio profesionalizmom. Mi smo došli, imali tu orijentaciju, potpisivanje raznoraznih ugovora, ceo dan je bio trening ponašanja tako nekih stvari. Radili smo test na drogu, na primjer, iako je u samom Koloradu legalizovano, vi morate raditi test, jer samo zato što je ono nešto legalizovano, znači da treba da koristiš dok radiš, mislim, na poslu. Ove, tako da smo, ono, sve su nas ispitali, sve su nam pokazali, potpisao sam, imao sam trening, ono, kako se podiže stvar od 10 kila, jer ono, kao... To možda nama deluje, Srbima, ne kažem, glupo. Kažem, da, kao, šta ne on to pokaže? A on ti to pokaže, onda ti... On zna da tebi to pokaže. Ono, posle ti ako odigneš 10 kila na nepravilan način, i ako zrušineš, ti si kriv. Misliš, što je realno? Jeste. Mislim, on ti kaže gde, kako, šta treba da radiš. I onda smo dobili te... jeste bila kartica, ali i na internetu mi je napravljen nalog, koji je važio do kraja tekuće godine tada. Tako da sam ja kasnije, kad sam našao Srbiju, mogao sam nas da idem za Berlin, pa da odstavim u hotelu u po istom popustu. U toku samog rada oni su meni, na primjer, nudili neke obuke, koje sam ono mogao. Imao sam jedan test, na primjer, koji sam radio na internetu, pohađao sam kurs, pa sam onda na internetu da dobim kao dodatni certifikat da hotela. Lepo. Tako da, za kasnije to putovanje mogao sam da iskoristim isto te vouchere. Ja, konkretno, nisam onaj poslednji mesec kad sam putao, nisam odsedao u njihovim hotelima, ali dok sam bio tamo, ono, te obližnje gradove, to sam iskoristio. To je super stvar, mislim, i to daju, a dobijete nekad i za određene restorane, i da kažem... Opis neki partnerski ili da, neki odnosi. Da. Super što si spomenuo stvarno da ko ne planira da putuje, recimo ili nema vremena putuje po Americi, u tim nekim momentima stvarno možete iskoristiti u Evropi, ima dosta ovaj, lanaca hotela, da li je to Marriott, Hilton, svi oni imaju slične neke ovaj, povoljnosti i uvek može da se iskoristi. Ok, reci mi, iz ove perspektive, to je sad već 3 godine, da kažem, od kad si bio u Americi, vratio si se, zaposlio si se ovde čestitom na poslu. Reci mi kako ti sada deluje, koliko je Work and Travel program uticao na tvoj dalji život od 2018. Pa ne mogu sad tu da se očim koliko je, da kažem, uticao na na raznim poljima je uticao, ali puno. Mislim, ja tog 25. maja kad sam otišao, nisam znao šta me očekuje u potpunosti. Ja kad se vratio, drugačiji pogled na stvari, drugačije razmišljanje, shvatanje kako stvari mogu da funkcionišu, kako može da se vodi život na drugačiji način. Priča se dosta o tome kako su oni, kako je ono njihovo hello, how are you, thank you, appreciate, da je to lažno. Ali, kada sam došao na primjer ovde, sad ja odem u market i kažem, dobar dan, kako ste? Oni kažu, molim? Ja kažem, kako ste? Ljudi se zbune. Ne očekuju da ih pitate kako ste. Nebitno što je to možda... Oni ne misle. Da, to forma radi. Ali, meni se dopao taj način poštovanja, da kad vidite neko, odete neko odvoji određeno vreme, da se posveti vama,
Ne znam, mislim, meni je utislo kad sam našao da neke stvari drugačije gledam, drugačije mogu da... ciljevi su se neki promenili, na primjer, eto, da ono što sam mislio da je u Srbiji, ono kažem, cilj, vrh, tamo nije. Drugačije stvari, sistem vrednosti, drugačije se... Sve ne kažem, ako ja sam ponosan na to, odakle sam, ali... ništa loše nije prihvatiti i druge stvari ako su pozitivne. Naravno. Ja sam tamo dosta video pozitivnih stvari. Ovaj, opet kažem, moje iskustvo je možda različito, jer sam bio u Denveru kao onako veliki grad. Mlad grad, ima dosta mladih ljudi. Tako da je možda drugačije odnosno na druge mjesta, ali kasnije kad sam putao, ja sam uvidio da ono, drugačiji je životni stil. I meni je taj životni stil koji njih dopada. Hvala ti Jovana na izvornom vremenu, hvala vama, sledeće nedelje imamo novog gosta, tako da stay tuned.